плавата цел ноч. Плавата, плавата, оде Срмачи и со друге страни, оде Руспира Патковича. Добар миг водаш, е штета што е. Овако време, каже један, мало при на паузи, а земе, лудо време, хали. Иде, иде, оба добра. Дошло ми луѓи данас, али нема везе. Polako, polako. Pune se tribine još gore. Reći spraćemo, popunjavati.